Već mi je dosta i muka mi je došla. Kad bi barem više to vrijeme prošlo. Loše mi je i glava me boli. Više ne razlikujem šećer od soli. Zašto je svaki zadatak tako čudan? I zašto zbog matematike moram biti do kasno budan? Sad bih o ovome razmišljao još dugo. Matematika moja tugo. Možda ću napokon više brojeve sladati, da se mogu prestati jaditi. S prijateljem bi sve bilo bolje i odmah bi bio dobre volje. Joj matematiko, moja muko.